Tako, aj sad Pirić. Molim te, završi spell, jebote, otac krvavi. Pa je, ne mogu da igram, majke. Znači ovo Polako, ima, samo. znači, Nema veze, sad neću da te bijem. majkom ima noge da slavim. Znači ima seli. Neću da igram ništa zbog interneta mrtvo. Samo... Dobro, sad nećemo da te bijemo, sad ću samo ko Bojagi, a ti ćeš da bacaš CCO. Znači bacim fear. On stoji i kestuje, ništa se ne puni, znaš, stoji i kestuje 15 minuta. I onda posle 10 i puta on, znaš, počne da broji, znaš, počne da kestuje. Jebem ti mate. Znaš ti je koristiš ruke? Ma jedi gore. Sada sam stanovao pre Fira. Napada me mrtva kornjača. Sad čisto Blaze Storm radi reda, da radi neki damage i napadam opet kornjačice. Scorpion. Roll another. Yeah. La da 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 da. La da da. La da da da. La da da da. Crossfire, oh ne! Chaos Bolt, oh ne! Aj, jeba bi mu mamu sad. Oh ne, dobio sam Fir, oh ne, skinuo sam. Oh ne, interruptio sam ti Chaos Bolt. Oh ne, dobio sam stan, oh ne! Evo ti Ajde, pero. malo slow. Tore! Chaos Bolt, u faci. Jao ne! Ne mogu. Ajde, A pa nema šta, da ajde, imate čekaj, a šta, ajde. Samo tuci, ajde. Ja tučem i firao se. Pirao si sam sebe sad. Deco, vi volite interrupt? Da, svi volimo interrupt. Bacio si šta hoćeš. Izvini, reflektovao si ti Fira, jebi ga. A što bi ne bi otišao kod Poseidona da se družiš? Jebote. Fake cast, Pero! Namenjen za tebe bio. Ček da ga ubijem, da mu jebe mater. Ček. Ako ti nećeš, onda moram ja sam savršiti. Ne, hoću ja. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.